Draga djeco, dragi šestaci, evo nas na još jednom času bosanskog jezika. Na prethodnom času čitali smo odlomak iz romana Zov divljine. Razgovarali smo o njemu i izdvojili neke bitne činjenice. Danas ćemo reći nešto o dijelu i autoru, a onda imam jedno iznenađenje za vas, kako sam i obećala. Hajde da vidimo kakav je to roman Zov divljine. Zov divljine je, draga moja djeco, bez ikakve sumnje, najbolje dijelo Jacka Londona. Ono se odlikuje zadivljujućom jednostavnošću zapleta i radnje. To je uzbudljiva i zanimljiva priča o čovjekovom jadu u određenom vremenskom i ekonomskom trenutku, vremenu zlatne groznice u Sjedinjenim američkim državama krajem 19. vijeka. Knjiga nam slikovito predočava pobude, obmane i žudnje hiljada siromašnih koji su pohrlili na sjever nadajući se spasu iz bijede i gladi, a našli su samo surovost i smrt. Priča o psu koji udobnost svakodnevnog života mijenja za surove uslove hladnog sjevera istovremeno je i priča o ljudima koji su također toplinu svog doma zamijenili za smrzavanje na Aljasci, ali uz vidnu razliku. Oni su tamo pošli dobrovoljno, a pas Bak je bio na to prisiljen. Priča o Bakovom vraćanju divljini, ali tek pošto je nestalo ljubavi pogibijom Johna Thorntona, može da se protumači kao simbolična slika čistih ideja koje su zaokupljale Jacka Londona i njegove savremenike. Činjenica što Bak kao vođa čopora uništava pred sobom sve tragove civilizacije može se shvatiti kao izraz Londonovih uvjerenja da civilizaciju ovakvu kakva je valja uništavati da bi se stvorila iznova. Svaki čovjek, svaki mladi naraštaj žudi za jednostavnošću i čistotom divlje prirode i bar jednom je zaželio da je iznova prestroji ovaj svijet da bi ga učinio ljepšim. O tome je autor pisao. A hajde sada da vidimo ko je bio Jack London. Jack London rodio se 12. januara 1876. godine u Oaklandu, San Francisco današnji, kao vanbračni sin V.H. Chenija, putujućeg irskog astrologa i Flore Wellman. Oca budući pisac nije vidio nikad, jer se njegova mati brzo udala za farmera Johna Londona iz Pensilvanije. Veoma mlad, Jack je upoznao siromaštvo i, kako sam kaže, nije ni imao djetinjstvo. Sa nepunih 18 godina iza sebe je imao sve što može život da pruži kao arena u kojoj vladaju životinski zakoni, pojesti ili biti pojedan. Bio je radnik u fabrikama, lutalica, pljačkao je ostrige u zalivu San Francisco, služio je na brodu koji je plovio po južnim morima, išao na sjever u potragu za zlatom i sve vrijeme je žudno čitao. Najmilija lektira bili su mu Stevenson i Kipling, koje je smatrao svojim književnim idolima. Iskustvo u životnim nedaćama pomoglo mu je u pisanju, djeco. Za nekoliko godina Jack London postaje najtraženiji i najplaćeniji američki pisac. Za 40 godina života štampao je 49 knjiga, 20 romana, 20 pripovjedaka, eseja i drama. Kao propagator socijalističkih ideja napisao je Rat klasa, revoluciju i roman Gvozdena peta, u kome zlokobno predviđa svjetski fašizam. Prva njegova knjiga, Sin Vuka, koja je objavljena 1900. godine, jednodušno je prihvaćena. Ona je najavila pisca koja
koji obilježava novi vijek. Međutim, proslavila su ga djela Zov divljine i Bijeli očnjak. Život ovog avanturiste je nekako podsjeća na bljesak meteora. Naglo zasvijetli, a tako naglo izgasne. Mnogo novca od prodaje knjiga nije mu pomoglo. Živio je burno, a bio je vrlo nesretan čovjek. 22. novembra 1916. godine London je nađen bez svijesti, a svi pokušaji ljekara da ga vrate u život bili su uzaludni. Ubrzo je umro. Svijet je bio obaviješten da je Jack London preminuo. Jack London zanimljivo i tečno pripovijeda. Njegova rečenica je bogata epitetima, a vrlo često koristi poređenje i personifikaciju. Da li ste, djeco, vi znali da je knjiga, odnosno roman Zov divljine ekranizovan? To znači da je na osnovu ovog romana snimljen film. I to ne samo jedan. A znate li da su urađeni i crtani filmovi po ovom romanu? Ja volim crtane filmove, a vi? Rado ih gledam. Ono dječje, čini mi se, zauvijek će ostati u meni. Naprosto volim crtaća. A moje današnje iznenađenje, koje sam vam najavila i obećala, ima veze sa crtanim filmovima. Kako biste makar djelimično uspjeli da sagledate cijelu priču romana i shvatite kroz šta je Buck sve prošao, za vas imam jedan crtani film koji će vas povesti u jednu takvu avanturu, a koji vam, s druge strane, neće otkriti sve pojedinosti iz romana. Jer, draga moja djeco, čitanje je ipak čitanje. To bi bilo sve od mene za danas. Uživajte, a mi se vidimo na sljedećem času. First Production vam predstavlja najlepše bajke sveta. Zov divljine. Naša priča počinje godine 1897. na seoskom imanju sudije Millera u Santa Clari u Kaliforniji. Od svih životinja koje su živele na farmi, najjači je bio pas Buck. U svog gospodara sudiju Millera, Buck je uživao u srećnom životu, miru i udobnosti. Ideš da se istrčiš? Gospodine, ljudi nalaze zlato svuda po Klondajku, u zemlji, po rekama, čak i na drveću. Ima ga dovoljno da svak bude bogat do kraja života. Znam da mogu da uspem, sudio, samo mi treba nešto gotovine da registrujem posed, znate. Sinko, to nije pravo. Čovjek treba da zaradi svoju večeru. Poštena plata za pošteno...
Žao mi je, gospodine, ne znam šta se desilo. Jedan od pasa je tražio... Davy se neću lažova pod svojim krovom. To je treći tanjir koji si slomio ove nedelje. Ovog puta ćeš zaista platiti štetu. Ček, probaj da me nateraš. O? U redu, sudio. Platit ću. Dobar si ti, pas Buck. Vredilo bi zlata koliko si težak svakome ko bi bio dovoljno lud da krene u Klondike. Butleru Davisu novac je bio potreban, a sudijin komentar mu je dao ideju kako do njega da dođe. Mada je bio zadovoljan svojim životom na imanju, svake večeri Bakovo srce bivalo je ispunjeno žudnjom za slobodom u prostranstvu divljine. Si mi 150 dolara. Ovdje ima samo 100. Čovjek, za toliko kockarskih dugova koliko ih ti imaš, ne smije da se cenjka. Ako nisi zadovoljan, vrati psa nazad. Ne, 100 dolara je dosta. A šta ćeš sa njim? To se tebe više ne tiče. Ej, gde sam to ja? Vidi, uspavana lepotica se probudila. A šta se desilo? A? Ukrali su te od gospodara kao i nas. Ma ne može biti. Šta se ovde dešava? Imaš nešto da kažeš, jeli? E pa, momče, vreme je da kreneš u školu. Prva lekcija biće da naučiš ko ti je gazda. Buck i ostali psi su bili u kandžama zlog Bartona, koji ih je vodio u Klondajk i prodavao za vuču saonica. Sljedećeg jutra, dokovi Sjetla su bili krcati. Trgovci su nudili svoju robu putnicima za Klondajk i porodicama koji su se sakupile da ih isprate. Opet ugledamo ovu obalu, imaćemo dovoljno zlata za operaciju potrebnu tvojoj sestri i ona će opet hodati i trčati kao nekada, Johne. Mama nije želela da pođem sa tobom. A to je bio jedini način. U ovakvom stanju ne bih ništa uradio sam, Johne. Jesi li video onog psa danas, ovčara? Sve bih dao da ga imam. Da nisi pisnuo dok me ne bi. U redu je, momče.
Neću te povrediti. Dobar si ti. Povređen si. Jesi li? Sve je u redu. Evo, donela sam ti nešto. Ostavi to! Je li vreme za novu lekciju? Slušaj, dečko, hrana će samo omekšati tu životinju, pa neće valjati kupcu. Zato briši da te više nisam uhvatio ovde. Da, gospodine. Johnova dobrota bila je veliko olakšanje posle Bartonove okrutnosti. Buck se nadao da će opet videti dečaka. Skegway je bio kapija Klondajka. Ovde su tragači kupovali zalihe za dug put do Dawson City-a, gde je počinjela trka za zlatom. Imam ponudu od 250, 250 prvi put, drugi put, prodato! Sledeći, izvanredna životinja, čistokrvni nemački ovčar, savo mišićima. Gledaj oče, to je pas o kome sam ti govorio! Ovamo momče! Ovamo momče! Neće vam praviti nevolje ako mu pokažete ko je gazda. Počet ćemo nadmetanje sa 100. Ne, ne, neka bude 200 dolara. Vam? Ima li koga? Oče, molim te! 200. Imam ponudu od 200 dolara. Čujem li 250? Očekujem... 250. 250? Daje li neko 275? 275. 300. Imamo ponudu od 300 dolara. Žao mi je, sine. 300 dolara prvi put, drugi put, prodato gospodinu za 300 dolara. Kupili ste jako dobrog psa. Potrebni su mi najbolji psi do kojih mogu da dođem. Raznošanje pošte po ovim planinama je težak posao. Sa ovim novcem imam dovoljno da registrujem posed i obogatim se. Zlato, zlato, samo njega žele. Zlato, zlato, ne vole da dele. Hiljade ljudi u potrazi za njim. Bez njega su ludi, ne mire se s tim. Zlato, zlato, bogat možeš biti. Zlato, zlato, počeši se i ti. Na sebe ljude privlači sada. Mada polovina od njih sada. Zlato, zlato, prilika je lepa. Zlato, zlato, ko grozno za šepa. Zlato i Slodajka mnogi su kopali. Neki su uspeli, a neki propali. Zlato, zlato, omiljena stvar. Zlato, zlato, najlepši je dar. Samo nas je blaga dočepamo. Poštene igre nema tamo. Zlato, zlato, prilika je lepa. Zlato, zlato, to grozni zašepa. Samo nas je blaga dočepamo. Poštene igre nema tamo. Ima li ovaj pas ime? Zovu ga Buck. Buck? Buck, lepo ime. Mene zovu Wuf. Ja se nigde nisam toliko dugo zadržao da bih dobio neko bolje ime. U redu, momci. Napred! Zbogom, Buck. John je ostao bez šansi da ponovo bude sa Buckom. U srcu je sumnjao da će ikada više videti svog prijatelja. Sledećeg jutra, John i njegov otac Albert pridružili su se reci tragača koji su krenuli ka Dawson City-u. Težak put, naročito za dete. Mogu ja da izdržim. A ti već izgledaš polumrtav. Primite prijateljski savet i vratite se. Ovaj posao mi se neće dopasti. Samo radi kako ti se kaže i bit će sve u redu.
Idemo, sine. Idemo. Još malo pa ćemo napraviti logor za večeras. U redu, tata. Muti, muti! O, stoj! Glupi psi. Što jače vuku, više će potonuti u sneg. Umiri ih. Više ne vučem ni korak dok ne dobijem hranu. Znaš, imamo i mi neka prava. A ko si ti pa da naređuješ ovde? Ne tražim ja odrezak. Može li malo toplog mleka? Kako bi bilo da bolje ceniš svoj život? Znači, kupanje verovatno ne dolazi u obzir. Hej, ostavi ga. Vidi, vidi, šta mi to imamo ovde? Neko glumi heroja. Čuj, Puf nije navikao na ovakav posao. Daj mu malo vremena. Imaš još jednu šansu, a onda ćeš imati posla sa mnom. U, šta bih dao za gumenu kosti ćebe? Kao da Baku i Vufu nije već bilo dovoljno nevolja oko prilagođavanja novom, teškom životu, nego su sada stvorili i ozbiljnog neprijatelja u psu predvodniku Spiku. Prvi dan prelaska preko planine uzeo je svoj danak. John je bio iscrpljen, a njegov otac je osjećao bolove od glave do pete. Je li ti dobro, tata? Biće sve u redu. Možda treba da se odmoriš jedan dan? Ne možemo stati. Sara zavisi od nas. Idi u krevet, sine. Sutra nas čeka još jedan dug dan. Izvolite, momci. Hej, mene si promašio. Ajde, ti si na potezu. Pa da me napadneš kad ti okrenem leđa, znam ja takve. I te kako znaš. Ima li ostataka? Jednoga dana ću tom spicu dati takvu lekciju da je nikada neće zaboraviti. Gde ćemo da spavamo? Na ovom belom. Mora da se šališ. Izgleda da ovde svi tako rade. Ja neću, Bak. Imam plan. Treba samo da odemo tamo, veselo mašemo repovima i ljudi neće doleti. Pozvaće nas da spavamo noća sa njima. Siguran si da će uspeti? Šta misliš o ovome? Gledaj sad. Da ostaneš kapalju! Ja ću malo da kopam. Nekada davno beše pas čovekov najbolji drug. Od gospodara je svaki čas nagrađivan za trud. Nikad nije u krevet slao bez neke sočne kosti. Šetati s nama uvek je znao i greške da oprosti. Sad je sve drugačije i drugima se divim. Bolje prolaze sorte mačje, a ja kao pas živim. Dva put nedeljno kupanje, četkanje više puta na dan. Prijelo mi je to čupkanje da budem lep i doteran. Udobni kauč beše moj posed, šta da vam pričam više. Nikad me napolje terali nisu na dosadne jesenje kiše. Tužno je kad se status sroza od muke, pustit ću glas. I nezavidna ovo je poza jer živim kao pas. Ponekad želim da budem mačka ili konj, reći ću svima. Za ovo nisam stvoren i tačka, jer živim kao psina. Živim kao psina. Živim kao psina. I to mi je neki život.
kuda ćeš? Kruže glasine da postoji prečica među ovim planinama. Moramo je naći. To može biti opasno. Nemamo izbora. Sara zavisi od nas. Stigla je pošta. Hajde da nahranimo i odmorimo pse. Ne, prvo da pokupimo novac. Drago mi je što vas opet vidim, Samuelse. Oborili ste rekordno vreme u donošenju pošte. Može li onda neki dodatak? Imam bolju ponudu. Ako se odmah vratite u Skagway, utrostručit ću vaš honorar. Dogovoreno. Čekaj, psi su umorni, treba im odmora. Previše brineš za te glupe životinje. Rizikovao bi da izgubiš nekoliko pasa i ostatak puta pređeš pešice. Ja ne bih. Čekat ćemo. Kako želite? Mogu li da vam ponudim toplo piće? Neću odbiti. Pobrinut ću se za pse. Mora biti da je put bio vrlo naporan. Ali dobar. Nabavio sam sjajnog novog psa po imenu Buck. Jednog dana bi mogao da bude predvodnik. Ne krećete! Šta se to dešava? Taj bednik od mog ortaka. Policija će se postarati od njemu kada se vrati. Ako ga se prvo ja ne dočepam. Kuda sada? Probajmo vuda! Oče, jesi li dobro? Oče! Teško sam povređen, sine moj. Oče, onda moramo odmah da te vratimo u Skagway. Nema vremena. Ti moraš naći zlato i vratiti se Sari, svojoj majici. Neću, bit će sve u redu s tobom. Ja ću te vratiti nazad i ti ćeš ozdraviti. Išao je. Ko si ti? Ne boj se. Tvoj otac je našao mir. A pošto ti imaš dobro srce i poštuješ zemlju, bit ćeš zaštićen. Ali kuda da krenem? Kako da nađem put? Sledi svoje srce, Džone. Ako tražiš pravi put, naći ćeš. Jedna milja. Staza. Pošto je izgubio oca, Džonu je susret sa duhom Altekom ublažio bol i dao mu snage da istraje. Umeđu vremenu, gramzivi Valas je preterano naprezao pse. Gladni i umorni, oni nisu mogli dalje. Mičite, hajde! Hajde, čujete li? Hajde! Hajde! Hajde, brže! Glupi psi, naučit ću vas ja pameti! Dođi ovamo! Neka ovo bude lekcija svima! Drži ga, Spic! Neka
Izgleda da si ti sad predvodnik. Svi na svoja mesta. Šta je sad? Znači, mislite da će se tako završiti, jeli? Ostavi ga! Ti si dečko sa aukcije? E, pa pas je moj, kupljen i debelo plaćen. Dakle, mogu da mu radim šta god. Skinaj se za mene! Stojte! Stoj! Stojte! Stojte! Bak! O, Bak! Toliko mi je drago što te opet vidim. A ko je ovo? Zdravo, momče! Šta kažete da odemo na jedan topli obrok u Dosom? Već mi se dopada. Idemo! Maltekino proročanstvo se ostvarivalo. Ne samo što se John ponovo sreo sa voljenim Bakom, već je našao još jednog prijatelja u Wufu. Posle mnogo sati gacanja po snegu, tri drugara su konačno stigla u Dosom City i našli put do krčme Eldorado. Vreme za klopu! Vi ostanite ovde. Izvinite, gospodine. Šta hoćeš? Pitam se, mogu li dobiti neki zalogaj i bilo šta za jelo za moje pse? Pse? Doveo si ovde pse? Šta je ovo sa psima? Izgleda da je ovaj dečko doveo pse koje želi da nahrani. Ha, to si ti. Odakle ti ovi psi? Oni pripadaju meni. Našao sam ih na putu. Misliš, ukrao si ih? Kao njihov zakoniti vlasnik. Još nisi naučio ko je gazda, jeli Bak, a? Sada si prekrdašio. Pas bez kontrole, ništa ne vredi. Vodite ga napolje i ubijte. Ne možete! Zašto da ne? On pripada meni. Je li tako? Ako se dobro sećam, ja sam psa pošteno kupio. Šta se to ovde dešava? Ovaj pas me umalo nije ubio. Ima groznicu. On laže! Pas je besan. Treba ga ubiti. Ne! Čekajte. Ako pas pokaže da nije samo razuzdana zver, treba ga poštedeti. Temljel si u pravu, takav je zakon. Ovog psa poznajem. Tvrdim da on može povući 500 kilograma. 500 kilograma, nemoguće. Haha, bolje da je već mrtav. Bi li se kladio na to? Kako ti zvuči suma od 400 dolara, a? Neka bude 600 dolara i evo ruke. Važi. Sve skupa 500 kilograma. Znam da ti to možeš, momče. Sanke su zamrznute za tle. To nije bilo u pogodbi. Pristao si na ove sanke kakve jesu. Ali... Dogovor je dogovor. Ako pas pređe liniju na kraju ulice, uspešno je položio test. Hajde, momče! Hajde! Puci levo! Puci desno! Hajde! Hajde, vuci! Tako je! Thank you.
da ti to možeš, momče. Ovo je izuzetan pas. Zaslužio je da bude pošteđen. Sve vreme sam znao da ti to možeš, sem u jednom jedinom trenutku kad... Žao mi je zbog tvog oca. Moram da završim ono što smo započeli. Ne mogu se vratiti bez dovoljno novca za Sarinu operaciju. Pa, pošto smo sad partneri, zašto ne bismo uložili novac koji je bako svoje u registraciju poseda? Ha, momče? Mi? Mi? Zajedno? Da, uvek sam znao da će doći dan kada ću prestati da raznosim poštu. A kad je Valas ukrao moje pse, znao sam da je to taj dan. Kakav je plan? Indijansko pleme Jihad ima legendu o zemlji u kojoj se reka žuti od zlata. Bela breza sa crvenom granom pokazuje put. Ja kažem da potražimo to mesto kao ravnopravni partneri. Partneri? Šta se dešava? Desert? Pre nego što krenemo, mislim da je najbolje da pišeš majci i ispričaš joj sve što se desilo. Vas dvojica idete nekud. Sutra idemo da potražimo sreću. Zar i ti, Samuelse? Pomislio sam da pomognem dečaku. Ko zna šta možemo naći? Da, ko zna. Izgleda da te izgubljena opklada potpuno lišila planova da potražiš zlato. Nemam više ni pare. Dečko i njegov pas su danas otišli sa Samuelsom da se obogate. Šta ti znaš o tome? Koliko ti to vredi? Kako ti zvuči pola-pola od svega što donesem? A? Otišli su na teritoriju Jihad Indijanaca da nađu zlatnu reku. Kada su Bartonove oči zasijale od gramzivosti, Angus je počeo da mu priča legendu o crvenoj grani, koja pokazuje put ka reci u kojoj plove nezamisliva blaga. Uzbuđeni idejom da bi mogli naći zlato, Samuels i John su se zaputili preko Klondajka, a Buck i Wolf su bili predvodnici. Danas smo dosta prešli. Napravit ćemo kamp u podnožju one planine. Napred! Wow, divna je. Divljakuša. Definitivno nije tvoj tip. Zašto je pobegla? Bolje je tako. Ti i ona ste kao vatra i voda. Ne slažete se. Ajde, ajde. Samuelse! Johnny! Pa momci, hvala vam što ste me doveli dovde. Sad više ne bi trebalo da imam problema oko nalaženja bele breze sa crvenom granom. A onda, zlato! Zlato! Johnny! Johnny, gde si? Johnny! Buck! Johnny! Johnny, gde si? Johnny! Buck, pomozi mi, Buck! Traži ga, Buck! Johnny! Johnny! Još je živ! Živ je! Buck je našao Johna u poslednji čas, ali John je još bio mokar i blizu smrzavanja. I tako je Buck nekoliko sati jurio Johna oko vatre da mu zagreje krv i osuši odeću. U redu je, Buck. Stvarno sam umoran. Našao si nešto? U ovo doba godine obično nema lavina. Ovo je izazvao čovek. Čovek? Kako znaš?
Ovo je čovek ostavio. To znači da on zna sve o nama i kuda smo krenuli. Sutra ćemo nastaviti putovanje i nadati se da ćemo pre njega stići do reke. Za sad se vrati u šator i dobro se odmori. Važi? Šator? Spavat ćemo u šatoru večeras? Zašto mi ne spavamo unutra? Neko mora da čuva stražu. Ne, opet ona. Mislim da mene zove. Veruj mi na reč, ne vezuj se za nju. Ali ona je neverovatna. Jeste, ali možda njena braća nisu tako fina. Kako došlo, tako prošlo. Možda ćeš imati više sreće sa nekom koker spanijelkom. Zaboravi. Dobro, idi. Ja ću te odmeniti. Zvezdana noć, tišina je tvrda, duh mi je iznad dolina i brda, i moje srce žudi za nekim predivnim krajem, mestom dalekim. Skinuću lance, odustati neću, trkam se s vetrom da dostignem sreću. Onda ću slaviti, čas mi je pogodan, svima ću javiti, ja sam slobodan. Radost tog časa čudesna bit će, poput miline jutro kad sviće. I moje srce žudi za nekim predivnim krajem, mestom dalekim. Skinuću lance, odustati neću, trkam se s vetrom da dostignem sreću. Onda ću slaviti, čas mi je pogodan, svima ću javiti, ja sam video baka? Ne od sinoć. Misliš da je pobegao? Bak ne bi pobegao ni od čega, već bi otišao ka nečemu. O, bak, tu si! Dobri moj momče. Sve je spremno, hajde da krenemo. Napred! Dakle, ispričat ćeš mi šta je bilo, a? Živi svoj život, Vuf. Koja pokazuje put. Legenda Jihata je istinita i sve će biti moje. Ovo je predivno, ali premalo. Ovo je već bolje. Zdravo, lepotane. Kad pomislim šta sve mogu da kupim za tebe, kad pomislim šta sve mogu da kupim za sve vas. Nešto doziva baka. Pusti ga, neka ide. Nisam znao hoću li te opet videti. Daj od nje.
Bakovu ljubav prema Šanti nadmašivala je samo žestina kojom se branio. I od tog trenutka Bak je definitivno postao biće iz divljine. Posle nedelju dana putovanja, Samuels i John su bili vrlo blizu Zlatne reke. Psi su to mogli da osete i takođe su bili uzbuđeni. Usporite! Jesmo li stigli? Da, mislim da je to iz one okuke. Zlato leži na sve strane. Sara će sad moći na operaciju, a majka, ona će imati sve što poželi. Ne mičite se. A? Bartone! I da niste pisnuli, povucite se nazad tako da mogu da vas vidim. Zašto si tužan, Bak? Jer ne znam mogu li da ostanem s tobom. Žao mi je. Nešto u meni mi govori da pripadam ovde, ali drugi glas mi kaže da bi trebalo da ostanem sa dečakom i ostalima. Možda bi ti mogla da pođeš sa mnom. Ja ovde pripadam. Bak, dođi brzo! Naši prijatelji su u opasnosti! Zašto ovo radiš? Pošto i vi znate gde se nalazi zlato, moram da vas se oslobodim. Tako što ćeš nas ubiti? Zar mislite da sam divljak? Za vas sam spremio nešto mnogo zabavnije. U redu, u redu, predajem se. Pozovite ga nazad. Spasao si nas, Bak. Najbolji si. Nikada te neću pustiti da odeš. Možda je došlo vreme da Bak ode. U redu, Bak. Slobodan si. Možeš da ideš. S Bogom, Bak. Došlo je vreme da pokupimo zlato, ali uzet ćemo samo onoliko koliko nam treba, je li tako? Je li tako? Tako je. Idemo, Bartone, ti imaš sastanak sa planinskom policijom. Tvoja sestra će opet hodati zahvaljujući tebi. Tvoj tata bi bio ponosan. Ne bih ništa mogao sam. Ostaćeš u Sijetlu? Hej, složio sam se samo da provedem ovde nekoliko nedelja, da vidim kako podnosim gradski život. Sjajno! Čekaj samo dok tebe Sara vidi. Potpuno će te razmaziti. I tako se sve dobro završilo za Johna Thorntona. Operacija njegove sestre potpuno je uspela, a Samuels je postao deo njegove porodice. Što se Baka tiče, njegova sudbina je bila da posluša zov divljine.